veoma važna poseta Azerbejdžanu, veoma konstruktivni, dobri sastanci koje smo imali i sa ministrom ekonomije i sa ministrom energetike i sa direktorom njihovog preduzeća, njihovog EPS-a, dakle Azer Energy. U ovim uslovima veoma neizvesnih, da kažem, okolnosti u svetu, veoma je važno da imate prijatelje, da imate one na koje možete da se oslonite kada je snabdevanje i gasom i strujom u pitanju, i upravo Azerbejdžan jedan od potencijalnih partnera za našu zemlju, za oba ova energenta. Pričali smo o tome da Srbija postane deo tog južnog gasnog koridora koji je za nas veoma važan, koji treba da nam diversifikuje način dolaska ili snabdevanja gasa u našu zemlju. Pričali smo o tome da kao deo podizanja kapaciteta našeg energetskog sistema izgradimo i novu gasnu elektranu u Srbiji i to će biti predmet detaljnih razgovora u nedeljama koje su pred nama. I naravno, kada je struja u pitanju, veoma važan je taj njihov takozvani zeleni koridor, dakle taj kabl koji ide i ispod Crnog mora, koji treba da snabdeva strujom i Rumuniju i Mađarsku. Srbije, pored veliki broj investitora u našoj zemlji, traži da struja koju koriste bude, da kažem, proizvedena iz obnovljivih izvora energije, tako da je i to deo paketa, odnosno stvari sa kojima, o kojima diskutujemo ovde u Azerbejdžanu. Dakle, za nas veoma važna postavka. Kada pogledate situaciju u svetu kada je hrana i proizvodnja hrane veoma važna, kada je važno ulaganje u zdravstvo, treći stub neke, da kažem, nezavisnosti ili stabilnosti jedne privrede je energetika. Tako da, s obzirom na to da smo pokrenuli već proces restrukturiranja našeg energetskog sistema, definišemo strategiju razvoja naše energetike za narednih 30 godina, dakle sa idejom da budemo u zelenim energijama, odnosno da više imamo obnovljivih izvora nego sada. Dakle, ovo je za nas veoma važno. Azerbejdžan će igrati veliku ulogu u svemu tome, očigledno. Nama je to veoma važno da diversifikujemo, da kažem, broj partnera sa kojima radimo, i u sklopu toga gledam i ovu posetu. Još puno posla ima da se uradi, ali projekti kada je energetika u pitanju moraju da budu i finansirani na pravi način. Naravno, mi ćemo deo novca izdvojiti iz budžeta, deo ćemo raditi i sa njima, deo ćemo raditi i sa privatnim sektorom, ali u svakom slučaju ulaganja u energetiku za nas u ovim uslovima da obezbedimo dovoljno struje i gasa i našim domaćinstvima i našoj privredi koja je brzo rastuća je apsolutni prioritet. Ja sam veoma zadovoljan kako je ova 2022. godina prošla kada su naše javne finansije u pitanju, pogotovo imajući u vidu sve okolnosti i sukob u Ukrajini i ogroman porast cena i gasa i struje. Mi smo ove godine uložili ogromne novce, opet iz budžeta, kako bismo stabilizovali tržište energenata, kako bismo obezbedili dovoljno i gasa i struje i za našu privredu i za našu domaćinstva. Uprkos tome, verovali ili ne, evo po posljednjim podacima jutros, mi ćemo imati deficit našeg budžeta ispod 3%. Dakle, mi smo u novembru prošle godine planirali 3% u normalnim okolnostima. Uprkos ogromnim ulaganjima u energetiku, imat ćemo ispod 3%, smatram to istorijskim uspehom, javni dug 54,1% u ovom trenutku, dakle, u odnosu na BDP, apsolutno smo stabilni, imamo na računu preko 300 milijardi dinara, dakle, zatvaramo ovu godinu, rekao bih, neočekivano dobro, ali je to važno za građane Srbije, jer nam je to baza za 2023. godinu i dalje se borimo da imamo i dovoljno gasa i dalje se borimo da imamo dovoljno struje. Evo, završili smo, videli ste i sporazum sa Međunarodnim monetarnim fondom, važna vest za građane Srbije, dakle, potvrda ne samo dobrih rezultata u prošlosti, potvrda s naše strane da dalje nastavljamo sa reformama, dakle, nećemo stajati tu. Mi smo do 10. decembra imali preko 4 milijarde evra stranih direktnih investicija, opet najviše u regionu, dakle, Srbija se pokazala kredibilnom, jakom, stabilnom, i to je jednostavno politika od koje nećemo odustati u 2023. godini. Naš kreditni rejting koji je potvrđen, dakle, veoma važno, veoma stabilan indikator, tako da i građani Srbije opet znaju da nikakvu grešku tu nismo napravili, a s druge strane pravimo rezerve i gledamo šta ćemo da radimo u 2023. godini. Treba da nastavimo sa investicijama, videli ste i budžet koji smo usvojili za sledeću godinu, dakle, nastavljamo i sa kapitalnim investicijama. Od 1. januara, što je za desetak dana, ide nam povećanje plata u javnom sektoru 12,5%, za naše vojnike
25%, tako da nikada veće procentualno povećanje plata za Vojsku Srbije nije bilo. Idemo sa povećanjem minimalne zarade 14,3%, idemo sa povećanjem penzija 12,1%, dodatno na povećanje penzije iz novembra od 9%, dakle preko 20% povećanje penzija. Imamo novca za sve kapitalne investicije koje smo započeli, dakle autoputeve, metro u Beogradu, bolnice, škole i tako dalje. Tako da sve u svemu mogu da budem veoma zadovoljan prošlom godinom, veoma, kažem, izazovna, teška godina, teško je predvideti 2023. godinu, ali sa stabilnim javnim finansijama koje imamo u ovom trenutku, moje obećanje građanima Srbije, ćemo nastaviti da se borimo za svaki dinar u budžetu, nastavit ćemo da se borimo za svako novo radno mesto, za svaku novu fabriku i da obezbedimo potrebnu stabilnost, na kraju krajeva i rast za našu ekonomiju.